Prepuni smo utisaka, prilično dugo je potrajalo ovo putovanje, dve nedelje. Zaista je puno impresija i što se tiče posete i što se tiče nastave. Najbitnije od svega je da su djeca zaista zadovoljna, ako mogu da kažem čak i prezadovoljna, bar po njihovim reakcijama tamo na licu mesta u školi. Planirali smo sve ono što, pardon, realizovali smo sve ono što smo i planirali od početka do kraja, apsolutno, znači sve što smo imali u planu da sprovedemo u delo i uradili smo, uz pomoć naravno i učenika, ali i profesora iz Francuske. Puno aktivnosti bilo i na engleskom jeziku. Ove godine, za razliku od prethodnih godina, je bilo mnogo više aktivnosti u samoj školi i, kao što rekao, aktivnosti su se odvijali na francuskom, ali i na engleskom jeziku. Oni su sami insistirali da bi njihovi učenici malo vežbali engleski sa našim učenicima. Od svega pomalo je bilo, kažem, i nastave, i van nastavnih aktivnosti, muzeji, zborske aktivnosti i tako. Možda ne bi bilo loše da čujete nekog od učenika. Jesmo umorni, zaista, krenuli smo na put u utorak, danas je četvrtak, dve noći smo bili u autobusu, umorni smo, ali evo vidite i sami po reakcijama, zadovoljni i srećni.